Pa mi smo htjeli da pravimo jezero za pecanje, jedina solucija je bilo ovo jezero. U stvari ovo je bila deponija smeća. Sad vidjet ćemo dalje, radit ćemo i dalje na čišćenju ove lagune. Išli smo kod poljoprivrednika da dođu sa svojim traktorom i prikolicama da bi nam bager što više iskopao. Mnogi mislili da se mi šalimo. Niko od nas možda nije ni bio svestan da će to tako izgledati, ali imali smo neku viziju da našoj deci i meštanima u selu da ostavimo nešto što će funkcionisati ko zna koliko godina u budućnosti. Ovu epizodu podržala je Fruškogorska voda Jazak. U velikom banatskom selu nadomak Kikinde, na mestu gde je nekada bila zapuštena bara i divlja deponija, danas se prostire pravo malo čudo prirode. Zahvaljujući upornosti i ljubavi jedne grupe entuzijasta, nastalo je jezero bogato ribom koje privlači ribolovce iz celog sveta. Ovo nije samo raj za pecaroše, već i mirna oaza u kojoj ljudi dolaze da uživaju i provode vreme u prirodi. Đorđe, kako je nastalo ovo jezero? Pa upornošću i voljom meštana velikog sela, pre svega ribolovaca i ljubitelja prirode. Ti si, koliko ja znam, bio glavni inicijator. Ajde da kažem, jedan od inicijatora. Došli smo na ideju da namrestimo jezero, pošto sam, ajde da kažem, ja i drugar smo pecali po nekim tim šaranskim revirima po celoj Srbiji, u stvari po Srbiji, onda nije bilo, išli smo u Rumuniju i u Hrvatsku, pa onda rekao što da mi ne namestimo nešto i kod nas u velikom selu. To je bila neka početna ideja i onda smo potrudili se da namestimo udruženje, ribolovačko udruženje, koje se zove Klub ljubitelja prirode Laguna i ajde kažem tako je krenula ta neka cijela priča. Pa mi smo htjeli da pravimo jezero za pecanje, jedina solucija je bilo ovo jezero, u stvari ovo je bila deponija smeća. Uvijek je tu bilo vode, meštani su pecali, ali na plovak, kroz neku trsku, ali sedeli su na školjkama od automobila, frižideri stari, znači baš je bila deponija smeća. I čekaj, jesu koristili tu ribu za jelo? Jesu. Bez obzira što je tu deponija? Jesu, nosili se da jedu, to su bile karaši, šanančići mali, sitni, bilo je svašti, pecali su i nosili su. Okolo je bilo smeće, ali samo jezero je čista voda i nosili smo tu vodu na analizu i došli smo do zaključka da je voda, ajde kažem, nekog drugog kvaliteta, što je dobro za ribu. Napolje je minus 5 stepeni, danas je 31. januar 2006. godine, nalazimo se na jezeru Laguna, kako se vodi u knjigama o vodama Vojvodine, a za nas je poznata kao Cigansko jezero. Odatle je sve počelo. Tako smo prve zime, kad je zaledilo, cijelo jezero bilo zaleđeno, mada se jezero samo nije ni vidjelo koliko je tu bilo trske i koje kakvog smeća. Kad je jezero zaledilo, onda smo koje šta imao lopate, one za čišćenje snega i onda smo gurali, bukvalno po ledu smo išli i gurali tu trsku i sve smo pokosili i palili, imamo slike kako se pali na ledu, kako buktinje gore. Kaži, odakle tebi ideja da se ovako radi? To sam starih ribolovaca. I što je stvarno rekao, da najbolje je to sad raditi, da? Kaže, šta čekate? Rekao, šta čekam? Kaže, sad se sječe trska po leđu. Rekao, dobro, ajde vidit ću sad. Rešili smo i zadnji dan danas da dođemo, da odradimo, da posjeću ovu trsku, da zapalimo. Imamo posla sat vremena i to je kraj za ovu nedelju. Sad vidjet ćemo dalje, radit ćemo i dalje na čišćenju ove lagune. I onda smo tek vidjeli, što mi imamo sad lepo jezero. Veliko. To veliko, sad nam je to bilo nešto kao interesantno, veliko, lepo jezero. Bit će to dobro za pecanje, malo ćemo da iskopamo, ono i to ćemo namestiti. Nas 30-ak je bilo u početku, ajde kažem, to su bilo uglavnom pecaroši, ljubitelji prirode koji su došli i koji su sve ovo sa svojim radom izneli da bi to sad izgledalo kako sad izgleda. Prva ozbiljnija radna akcija je bila, konkurisali smo na jednom projektu i tad smo dobili neku donaciju kao udruženje, revitalizacija starih kopova, ili kako je to bilo, mogli smo da dobijemo neke novce, međutim to je bilo nama jako malo sredstava da bi uradili ono što su mi zamislili. Zamisao je bila da sa bagerom se kopa, da se vadi ta trska i da se vadi mulj, da proširimo jezero što više. Šta smo mi onda uradili? Išli smo kod poljoprivrednika u selu i zamolili njih
da dođu sa svojim traktorom i prikolicama. Samo je bager došao, a naši meštani su dobrovoljno znači, došli i vozili to smeće na deponiju. Da bi uštedili, da bi nam bager što više iskopao. Radi se do kraja da se sve očisti, sva trska da se skine, da može bager, kad bager bude dođe, da može da priđe što bliže da radi. Podmaži malo, podmaži. Dragan, ti malo podmaži. Ajde, pođi, ja bilo pođi. 2006. godine smo dobili neku konturu kako jezero, današnje jezero kako izgleda, znači dobili smo, ali to je bilo, kako da kažem, pusto je bilo, nigde tu bilo ni jedne sadnice, ništa nijednog drveta, ništa nije bilo okolo. Evo, dugo očekivani bager je stigao da radi. Mnogi mislili da se mi šalijemo, a evo sad to se vidi da smo pristupili ozbiljno poslu i verujem da ćemo napraviti pravi ribnjak pre svega za sportske ribolovce. Kasnije smo mi malo po malo, znači odmah čim smo to uradili, to je bilo mulja, pa nije se tu moglo ni hodati. Tek posle kad se to prosušilo, pa smo počeli da sadimo sadnice, da travu sadimo okolo, da održavamo i malo po malo vidite koliko je sad to drveće. To je onda bilo, znači nije bilo... I sve na volonterskoj bazi je bilo? Sve na volonterskoj bazi, znači bukvalno to je bilo, mi smo pravili te radne akcije, jednom nedeljno smo se skupljali, obično nekim vikendom, meštani dolazili su, radili su i onda je bilo ljudi koji su iz znatiželje dolazili da vide šta se tu radi, šta se dešava i zahvaljujući dobrim ljudima koji su nam pomagali, ovaj će da kupi nešto cementa, ovaj će da kupi sadnice. 20. mart 2009. godine. Evo nas opet na jezeru Laguna. Trenutno sadimo sadnice. Imamo oko 30 ribolovaca koji su došli da pomognu da zasadimo ove sadnice. Ko je šta mogao da dođe i da pomogne, jednostavno takav je mentalitet kod nas ljudi u selu. Jedni druge smo vukli, zvali, tražili i sve na dobrovoljnoj bazi rađeno i tako jezero i nastajalo. Cilj je bio da se namesti nešto da ne bude samo za pecaraše, nego da bi celo Banatsko veliko selo imalo dobiti. Mi smo, aj sad kažem, kasnije se vidi ova staza zdravlja, mi je zovemo, gde svakodnevno ljudi dolaze, šetaju, evo imamo primjer pričaju. upravo pored nas čovjek. Voza, tako je, ljudi dođu sa decom, sa porodicom, dobar dan. šetaju. Može li se? Je lepo. Da, interesantno je i za decu da dođu, eto, malo tu da borave u vodi. I htjeli smo da naučimo svoju decu da što više idu u prirodu. Znači da bi bili u prirodi, da imaju dodir sa prirodom. Bravo, evo upravo pristupujemo kako Jovan pušta i ljubi ga, bravo si, ajde. Opet sam na kanalu Dunav, ti sa Dunav, kod iđeš. Živog sam ga doneo na jezero Laguna i upravo ga je Jovan pustio u jezero. Kad ste vi krenuli, to rekao si, bilo je malo ribe? Da. Ja, koliko pamtim, jezero, dolazio sam ovde samostalno da pecam. Sećam se da je bio neki Renault 4, školjka od Renault 4, gde sam ja sedeo i pecao u toj trski. Sedeš na školjku na Renault 4? Sedem na školjku i pecam. I to su bili, ajde da kažem, riba karaš i sitni šaranik tada. I ja, koliko god se ja sećam, uvijek je ovde bilo vode i uvijek se pecalo. Uglavnom je to bilo pecanje na plovak i to. Zato što se od tog smeća od trske nije ni moglo prići ni da se zabace neki ozbiljniji pribor za pecanje i šta je to. Kako danas, je li ima ribe? Pa ja, sad možda sam pristrasan, ali ja mislim da ni jedno jezero u Srbiji, možda i šire, na tu kvadraturu vode, mislim da nema više ribe nego naše jezero. Kako? Kvalitetne ribe, interesantne ribe za, ajde kažem, moderan šaranski ribolov, pogotovo i za fider ribolov, ovako nekom slobodnom pecanju. Možemo da se pohvalimo da imamo, ajde kažem, 15-ak primjeraka ribe preko 20 kg, što je jako interesantno za neki moderni šaranski ribolov, gde mnogo ljudi dolazi ovde da uhvati tu ribu 20+, što mi kažemo. Koliko je, jel znamo koja je najveća riba uhoćena? 24 kg. Šaran, jel? Da. Kako se došlo do toliko velikih, prvo do te količine ribe i do tako velikih primjeraka, ako znamo da su bili prvo mali primjerci? Jako teško. Htjeli su nama ljudi da pomognu.
i imamo, naravno, pomagala nam i lokalna samouprava i drugi, ali niko neće da ti da ribu, to se ne vidi. Znaš, ono, kao, tu bociš ribu i kao... Sadnica se vidi, svi bi da, drveće. znaš, ono, sadnice će ti dati, daći ti nešto da se vidi. Za ribu smo se snalazili preko prijatelja ribolovaca koji su pecali po kanalima na Tisi, na Dunavu. Gde god su upecali primjerak malo krupniji, naši prijatelji su nas zvali tog momenta, druže, imam ribu, 12 kila je, 15 kila je, ne bi da je, šta da radim sa njima, treba vama. Šarana kojeg je upecao na kanalu Dunav-Tisa-Dunav uspeo je da sačuva i živog donese u selo da ga pusti u jezero. Poljubac. Na poljubac. Onda su mi tog momenta pali se auto, gde god se nalazi ta riba, mi idemo po nju, donosimo je, Kako je donosite, ispratimo, to su plastične one plastike neke, naspijemo malo vode, trave preko, stavimo tu ribu, najnežnije se vozi i što pre da se stigne. Uglavnom, kad stižemo sa ribom, onda je na jezeru doček. Onda svi iz udruženja čekaju ribu i onda slikanje, puštanje, kako je to rađeno. I svaka ta riba je puštena i onda je bilo, dao nam je gale ribu. Onda, to je gale, pustamo gale, znaš. Dok nismo, ajde da kažem kao udruženje, došli u situaciju da možemo da kupimo neke primjerke i onda smo se tako snalazili. Prvo poribljavanje je bilo naš prijatelj iz Novog Sada, meštanin velikog sela koji živi dugo u Novom Sadu, on nam je primjerak 1000 ili 2000 sad, mislim da je bilo oko 2000 primjeraka mlađi šarana. To je bilo prvo poribljavanje kad smo doneli. 19. mart 2009. godine pristvujemo poribljavanju jezera Lagune. To je neko bilo, ajde se kažem, to je bilo 2007. ili 2008. godine kad smo to prvo poribljavali. Sad te ribe, sad koliko im je godina, pa računajući da prirast šarana sigurno kila godišnje, možda na ovim jezerima gde se puno hrani i više, tako da 20 godina imaju te ribe, tako da računaš da su 20 kila te ribe što su ostale. Znači ima je dosta. Pa danas zatrpavamo rovu i rovu će biti struja i voda, a kupit ćemo smeće i sljedeća aktivnost će biti oko kopanja temelja za ribarski dom i za dalje ćemo se razgovarati. Znači pravimo ribarski dom. Pa ja se nadam da ćemo najkasnije do dana sela završiti ribarski dom i bit će takmičenje u pravilnju riblje čorbe. Je li ovo ribolovački dom ovde? Da. Jel se tako zove? Ribarski dom. Ribarski. Šta je interesantno za ribarski dom? Te prve godine mi smo imali, ajde da kažem, jedanput nedeljno smo se sastajali da pravimo neke radne akcije, da nešto da sredimo, da nešto uredimo. I jednom prilikom Dragan Blanuša donosi projekat. Kaže, ajde namestimo ribarski dom. A mi se nagledamo, Dragane, kako, s čime da namestimo? Mi nemamo ništa kako da namestimo dom. I Pričamo u periodu kad se tek sklonili smeće. znači, sklonili smo smeće, možda je to bilo, ajde, druga neka treća akcija, tu mi nešto radimo, kupimo i dalje je tu bilo da održavamo. I tu sedimo, neke cigle su bile, nešto, sedimo tako, pričamo i dolazi komšija jedan koji je tu preko puta, njegova bašta od kuće udara ovde prema nama. I on, šta radite, evo mi bi da pravimo neki ribarski dom, a eto, nemamo para. On čovjek dugo živi u Australiji i radi. I on tad izdi kao sad 500 evra. Kaže, evo vam, kupite cement. I onako, znaš, tog momenta druga što je bio Željko Vasković, ode kući, upali traktor i odemo u Kikindu i kupimo za te novce, ono koliko smo dobili, kupimo cement. Vidimo da je voda dovedena i struja bi trebalo da stigne svaki dan. Kasnije smo s pomoć mjesne zajednice došli do šljunka. To je bilo bukvalno u 2-3 dana smo mi iskopali temelje, uradili i onda sad salili smo te temelje. Šta sad? Onda ovaj donosi ciglu, ovaj donosi blokove.
ko je kakav građevinski materijal, ko je šta imao kući, tako da... Prozore. Čale moj kaže, sine, šta će ti oni prozori tamo, daj da to dam, to su ova 2 prozora, što je to ono, ajde to, cigle nešto je bilo, deo cigle, pa onda blokovi, pa onda opet neka cigla, tako da, i mali format i veliki, ali... Šta je bilo to? Šta je bilo, to smo radili, ko je šta imao kući, dono materijali, tako i jednostavno ovaj ribarski dom je niko, ajde, neko kratko vreme, ali od ničega. Sad je to, tu se mi okupljamo, družimo, imamo gore namješteno sobu za spavanje, znači možemo i goste da primimo na neko spavanje, tako da onako baš funkcionalno sve što nam treba imamo. Da li je dozvoljeno da se riba nosi? Ako dozvolimo da se riba nosi, mi ćemo ostati bez ribe. I onda smo dogovor nas, ljubitelja prirode i tog samog udruženja kad smo krenuli, od početka je bio dogovor da se riba ne nosi kući. Znači, sistem je namješten, dođeš da uživaš, uhvatiš ribu, poljubiš, vratiš nazad. Ove kadice za prihvat ribe, da se riba stavi tu, da se ne ošteti, znači sa što više pažnje, sa što manje oštećenja, da ribu što pre neozleđenu vratimo u vodu. To je sistem, mislim da smo uspjeli u tome i zadovoljni smo. Ljudi dolaze, čuli su za naše jezero i dolaze ovdje zbog toga zato što ima krupne ribe koja je sačuvana, zdrava riba, krupna, lepo se peca, tako da mislim da drugačije ne bi moglo nego tako, samo na taj način da se riba vraća nazad. Čime se inače baviš? Ja sam električan. Električan, aha. Imaš slobodnog vremena da dođeš da pecaš? Da, imam. Da li si prvi put ovde? Ne. 3 godina dolazim ovdje. I volim ovu jezeru. Aha. A odakle si inače? Rumenija. Pecamo šaran. Numa šaran. Aha. Jel ima nekih dobrih? Ja, imam. Koliko je najveći koji si upecao? 11,5. 11,5 kilograma. Znači sad čekamo nekog od 20, može? Može. Ne znam. Aha. Jel voliš da dolaziš ovde? Da, volim. Ovo je lepo jezeru i lepo... Koliko često dođeš ovde? Jednu nedelju. Jednom nedeljno, bravo. Jednom ili 2 puta mjesečno se organizuju takmičenja, razni organizatori su takmičenja, mi dajemo kao domaćini dajemo jezero, nekad bude 72 sata, nekad 48 sati, nekad imaju jednodnevna takmičenja. Sticajem okolnosti, prošle 2025. godine sam ja sudio jedno takmičenje gde je upecano za 48 sati 5,5 tona ribe. Što je... 5500 kg. Sad zamisli, ja sam išao da mjerim tu ribu. Trebalo to izmeriti sve. I dešava se često da ribu bukvalno koju si pustio sad, posle sati i po 2 vremena istu ribu upecaš ponovo, čak vidiš ono gde si izvedi vodicu, ostane. Mada pecaroši ovde znaju koja su pravila i vode računa i naprskaju ribu sa jodom zbog zarastanja rane, da se što pre zaraste rane. Spominjao si mi da ovdje ima i soma? Da, imamo, ajde da kažem, to je malo problem u jezeru. Mi smo, kad je bilo ono poribljavanje, kad smo od tih prijatelja, drugara, što smo dobijali te ribe, pa ono kao, upecao sam soma od 2 kile. Ja sam lično pustio 2005. godine tu 2-3 soma, 3 soma, 2 kile, 3 kolike su bile. Vremenom taj som je rastao u izobilju hrane, imao je hrane nenormalno, jako puno tih karaša i tih sitnih šarana. Kad je mrejest, onda bude jako puno sitnog šarana i on jednostavno ovdje sad trenutno napreduje som nenormalno i sad bukvalno imamo problem sa njim zato što ima soma, pa ne sad, bila je neka priča da ima i preko 150 kila možda soma. Par komada soma unutra i onda imamo problem zbog pecaroša koji ga dobiju na štap i bukvalno ne mogu ništa. Znači on vuče i ide svojim putem i ne možemo da ga izvadimo. Tako da to je... Kako izvaditi toliko ribu?
Ne znam, rešavat ćemo verovatno u neko skorije vreme da vidimo šta i kako sa tom ribom, ali neki ne živi i on, šta da ne. Da bude ima šta da interesantno. jede. Pa da. Da ne preplavi šaran. Pa da. Kako je biti predsednik udruženja koje funkcioniše dobro, bar ovako na oko? Pa meni lično ponos. Kako bi rekao, verovatno je Đorđe rekao dosta toga pre mene, ali evo, ja bi se ponovio i rekao bi, na primjer, kad dolazim iz centra sela i dolazim vamo prema ovom jezeru i kad uđem ovde i kad pogledam sve ovo, ono što je nekad bilo i što je sad, meni je srce ogromno. I baš mi je čast da budem predsjednik ovoga udruženja. Dobro, kaži mi kako funkcioniše udruženje, da li može da pokriva svoje troškove? Teško, jako teško. Troškovi su veliki. Pogledajte samo koja je ovo površina za održavanje, samo košenje trave. Tu ode dosta potrošnog materijala za održavanje. Znači, treba ofarbati drvenariju, znači, milion nekih stvari. Ja sam zahvalan mesnoj zajednici i opštini Kikinda što nam plaćaju račune struje i odnošenje smeća. Eto, to nam je jako bitna stavka. Inače, da moramo da plaćamo račune za struju, ne bi mogli da opstanemo. Kako funkcioniše pecanje? Da li to imaju dnevne dozvole ili kako? Da, dnevne članske karte se prodaju i eto, to je neki izvor prihoda. Treba, kažem, da se regulišu troškovi održavanja, čuvanja ovoga jezera i rad. Pošto je jedna dnevna karta? 1000 dinara, 12 sati. Šta je ono što bi moglo da se ovde unapredi, da bude još lepše, još bolje? Plan je da postavimo par nekih bungalova. Mislim, sva jezera imaju tako neke objekte za taj boravak i na jezeru i na vodi. Tako da je jedan od planova to. Možda i najveći plan i najveća stavka bi trebalo da se jezero ponovo izmulja. Znači, to nam je neki plan za budućnost, da probamo to da odradimo, jer već je dostiglo neki kritičan nivo mulja u ovoj vodi. Tako da, eto, to nam je prioritet. Ja sam gledao neke slike, video sam da je bager jednom, kad ste radili, da je bager bio zaglavljen u mulju. Tako je, to je bilo to prvo izmuljavanje i bagerista je baš bio uporan da odradi taj jedan deo posla, rizikovao je i na kraju bager je se spustio u vodu i potopio se, pa su ga morali izvlačiti. Kako se izvlačio bager? Bagera izvlačio. I uspeli? I uspeli su. Čuo sam da je jedva uspeli. Jedva. Koliko ljudi godišnje poseti jezero? Pa da, možemo, imamo tu evidenciju, znači otprilike nekih do 1500 ljudi poseti godišnje ovo jezero. Da li ima dana da nekog nema na jezeru? Retko. Valja napraviti pauzu i osvežiti se. Sa nama je Fruškogorska voda Jazak. Da li nivo vode opada? U početku je to bio problem sa nivoom vode. Zbog same ribe smo morali što pre, što hitnije da bušimo bunare. Sad imamo 3 ozbiljna bunara i sad nemamo problem sa održavanjem nivoa vode, ali je to jako bitno zbog ribe, pogotovo u onim letnjim periodima kad je jako toplo. Kupovali smo i one aeratore koji ubacuju kiseonik u vodu. Najbitnije nam je, znači, zdravlje ribe. Da li ima nekih slučajeva da se ribolovci ne ponašaju kako bi trebalo? Naravno. U početku je to bilo, kako da vam kažem, kao i svuda, u početku je bilo, pa ljudi ne znaju da se ponašaju prema ribi. Morali smo da učimo ljude jednostavno. Bilo je neki koji su došli tu pa su mislili sad će oni da imaju ribe kući, da imaju za slave, za nemam pojma šta. Pa smo naučili i njih da moraju ribu da vraćaju nazad. Tako je bilo tih ribolovaca koji dođu pa ne znaju da se ponašaju prema ribi, morali smo da ih učimo. Bilo je slučajeva da smo mi morali tamo iza po ovim njivama da se skrivamo, noćima da dežuramo, u kukuruzima da čekamo, pošto smo dobili neke dojave da nam se krade riba iz jezera. Sad je, hvala Bogu, došli smo taj nivo da možemo da imamo nadzorne kamere. Celo jezero je pokriveno sa nadzornim kamerama i gledamo i noću i danju. 24 sat snima i sve se vidi. Imamo 2 čuvara koji su konstantno tu, koji čuvaju jezero, obilaze, tako da sad nemamo problema i sve je bezbedno. Odakle dolaze ljudi da pecuju? Pa, ajde kažem, iz cele Evrope, ali najčešći gosti su nam Rumuni.
Zbog blizine granice. Blizina granice, znači mi smo 2,5-3 km je rumunska granica. Čuli su ljudi za nas i dolaze i uživaju, dođu sa porodicama, budu po 3-4 dana, kampuju. Imamo mi ovdje uređeno mesta za tuširanje, leti i tako da može da se funkcioniše onako sa porodicom, da se kampuje lepo, da se ljudi uživaju danima. A odakle su, ja znamo nekog najdaljeg odakle dolazi? Hajde da kažem, imamo drugara koji redovno dolazi kad su neka ozbiljnija takmičenja iz Engleske, dolazi da peca ovdje kod nas ajde, njega znam. Nakon 20 godina, sad kad vidiš kako ovo izgleda u odnosu na onda, kako se osjećaš? Pa jako zadovoljan, sretan. Kad smo krenuli da radimo, niko od nas možda nije ni bio svestan da će to tako izgledati, ali imali smo neku viziju i cilj je bio da našoj deci ostavimo nešto i meštanima u selu da ostavimo nešto, da znamo da smo nešto mi uradili što će funkcionisati ko zna koliko godina u budućnosti. I ja sam jako sretan i zadovoljan što ovo funkcioniše i što se održava. Jako sam zadovoljan pre svega što imamo ajde da kažem, naš upravni odbor udruženja koji vuče i dalje, koji ima snagu da radi, da ne prestaje sa tim dobrovoljnim radom pre svega i svako traži neki taj beg u prirodu, ima malo lufta. Meštani dođu samo da prošetaju pa su zadovoljni, a mi pecaroši to vidimo nekako drugačije. Nama je to, čim je pecaljka u ruci zabačena, onda smo jako zadovoljni. Moram ti ispričati jednu priču. Taj moj drugar s kojim sam pecao ja po tim šaranskim takmičenjima, kaže on, šta miš, kaže, jedan dan namestimo stazu oko jezera, izbetoniramo, pa to je 2006. godine mi pričamo. Kaže, golf vozilo ću da kupim ja i raznosimo pecarošima hladno piće po jezeru. Znaš, i to je smeh, znaš. Sad je taj moj drug u Americi, otišao je da radi u Ameriku i kupio je to golf vozilo i ovih dana treba da stigne to golf vozilo koje će biti. Da raznosi piće. Da raznosi piće, hladno piće, pecaroš. Stvarno je tako. Aj, kaži nešto ti za televiziju. Aj, kaži ti. Ja sam Maja beba, ovdje sam došla. Tu je meni mamica spava negdje. Znači, šaran divljak od 6 kilograma, upeca na našem jezeru, nikoga nije ubacio, stari, naš domaći, glavoj, muški. Glavom i bradom. Hajde, ćao bebo, idi po mamu. Opa, bravo ste, bravo. Ovo jezero nastalo je zahvaljujući entuzijazmu običnih ljudi koji vole svoje selo, prirodu i pecanje dovoljno jako da uzmu stvar u svoje ruke. Na mestu nekadašnje zaboravljene deponije, lopatu po lopatu i akciju po akciju, iz ničega stvorili su mali raj. Njihova priča je podsjetnik da svako od nas može da napravi veliku promjenu ako krene od sebe, svog dvorišta, svog sela pa i svog kraja i da takva dela ostaju generacijama koje dolaze.